si? Majo, šta ima? Pa evo ništa. E, jel se sjećaš onog koncerta što je bio prošle godine za kongres? Da, kad smo išli na probe. Da, i opet će biti ove godine. Stvarno, kad? 22.9. na Trgu Svete Terezije. I nastupajte Alan Hršica, Tutino kojeg sam ja intervjuirala. Da, da, da. I Petar Buljan. Iz Bože pobjede. Da, i Mate Galić. On je bio i prošle godine. Pa da! Moramo se prijaviti. Moramo. E, jel se sjećaš jednog koncerta? Sam ja za te more. Trzgom. Šta, odakle sad? Ivana! Šta ste ja E, i... Pa još? E, i Krona! Moraš reći moje šta ima. Kako inače kad me vidiš? Pa ništa, ignoriram te. Ajmo. Ivana, nema mi to radi! Moramo se prijaviti, onda ja kažem, izaš ko nastupa.